Veliki pozdrav svima ljudi, Ivana i Kasper, danas igramo igricu. Sada nije Clash Royale, nego Euro Truck. Kao vožda kamiola, prevozite robu. Ljudi, ajdemo, da krenemo na put. 60 km. Znači, tražili su da igram ovu igricu, evo ja sada igram. Kako mi je udario sad ovaj, brate, ne znam stvarno. Ljudi se stiče Clash Royale, nećemo ga snimati, snimat ćemo ga naravno, ali ne znam, neću izbacivati, možda otvaranje čestova neko, ću izbacivati samo kada budemo ovo, kad imamo neko čestove, tako da otvorimo. A imat ćemo Mega Lighting Chest, i to za nekoliko dana, da kažemo 10 dana. Mega Lighting Chest je osvojen, samo zlato, znači ono, još malo mi fali za njega i mogu bi to da bude veoma dobro. Čak bismo mogli dobiti i legendarni, ali sve sad malo da pričamo o ovom igricu. Ljudi, instalirajte ovu igricu, jeste 144 megabajta, da, EU. Prošlo ono kroz modern, 144 megabajta, ali ljudi, vi instalirajte ovu igricu, mnogo je dobra igrica, verujte mi, mnogo je dobra. Gledao sam kako neki igraju tako igrica. Pogledajte, bukvalno imate ovu putalju, imate koji je datum, danas je 14.1.2019, kao 10 sati, to okej. Ali kao naveste, imate mapu kao i sve to. Kao kada se vozi taksi, ono pa... Mnogo je dobro igrica, mnogo je dobro. Znači ljudi, s ovom igricom ćemo snimati i to dosta. Igrat ćemo i nju, igrat ćemo svašta od igrica. A vi ljudi, zašto se više ne subscribe-ujete? Gledate video, klipove, a nećete se subscribe-ujete. Stavite teško, ajde vrati, ajde, molim vas. Ajmo, lupite to do 10 suba. Ajmo ljudi, može, a? Da, može. 10 suba do februara, može. Znači ljudi, ovdje je 81, vozim s ovim kamionom, tek sam počeo da igram ovo. I do sada imamo malo para. Ali dobro, ali da ovo treba da se igra mnogo, da se vozi, da svašta nešto. Ljudi, imate kao i pumpe, pa svašta, evo sad mi se približava jedna pumpa. Možete da vidite na ovom velikom tabletu. I to je dobro. Znači, eto vidite to. Sad ovdje ulazimo na pumpu. Evo vidite ovdje dole gorivo. Sve treba da ovdje izađu. Vidite ovdje na B i onda to se kao puni. Date samo 85. Bolje vam tako ljudi nego, inače ako ne kupite gorivo i prazno je, samo se ugasi, legne i ljudi odjedno morate da date 2500 za gorivo, što je ono mnogo. Ovako date 100, 200, tako nekad. 200 kad ti je skroz prazno. Još 25 km. Dobri smo za sad. Kao što vidite ljudi moji, ova igrica ima i lepu grafiku i sve. Možete da gledate iz te, možete da gledate sa ove pozicije, možete ovako, možete čak i ovako da ga gledate. Možete ovako, tako možete. I ovo je onaj prvi način. Evo upravo ćemo skrenuti ovdje negdje. Čekajte još malo, tako. Skrećemo. Znači još 18 km. Znači ono imate kao da on priče da je mnogo dobro igrica.
Ja sam tek počeo snimati za YouTube. Radit ćemo i challenge i svašta. Ljudi, čekajte samo da dođe leto, pa ćete da vidite šta ćemo raditi sve. Ljudi, igrat ćemo svakakve igrice, verujte mi, zato što, evo meni je sutra rođendan 15. januara. Tako da ljudi, ja dobijam kompjuter sutra. Znači, snimat ćemo svakakve igrice, instalirat ću nešto, GTA, FIFA, svašta ljudi, verujte mi. Ali vi zbog toga, ajde lupite mi taj subscribe. Znači da kažemo da bih mogao za nekoliko dana čak da snimam i na kompjuteru. Hvala snimati na telefonu ovako. Evo to dosta dobro. Kreću i promile. Imate 6 km, zašto tu? 5 km, 4 km. To brzo ide. Zamislite stvarno tako bude, kilometri. Bukvalno. Ljudi, završit ćemo ovu vožnju. Neću ga parkirati i pustiti tovar da se ne bi ovako da mi leđe. I onda vidite, dobili ste 1-0 Legacy penalty, ovo što piše treće, znači Delivery 2500, znači ukupno 2620. Continue. Ljudi, stvarno, sad ove pita reklame. Ljudi, samo da znate, ova igrica je veoma dobra, znači kida. Svi smo snimali na kanalu, pričaju mi drugari, ej, snimaj to, snimaj ovo, snimaj ono. Tako zašto nema potrebe, Pa ajde, što da ne. Ljudi, ako vam se svidio klip, vi ćete lajkovati ovo, šerovati, subscribe-ujte se. Ljudi, idemo do 10 suba, pošto mi je sutra rođendan, ajde, molim vas. Tako da ljudi, rekao sam šta će biti iz Clash Royale-a. Inače bi moglo da se desi da snimamo još jednu igricu, ali ne znam tačno koju. Ljudi, pogledajte, imamo 21.000. Vidimo se šta imamo u garaži kao. Pogledajte to. Čekaj. 80.000 košta ovaj. Cool. Felting. Okej. Tako vidite. I veko što je ovo. Znači idemo kuz. Dobro. Idemo tu. A pa to je. Ljudi, idemo na Betsk. I ljudi, kao što vidite, gore imamo 21.295. 14. januar 2019. 9 sati kao i 30 minuta. I ljudi, to je to što se tiče ovog klipa. Ako vam svidio klip, lajkujte, share, subscribe. I ljudi, čao!